Svadba na srpski način. Jedan od svatova povređen je u selu Bioska kod Užica kada ga je u obe noge pogodila sačma ispaljena iz lovačke puške u dvorištu ispred kuće za vreme svadbenog veselja. Do incidenta je došlo kada je jedan od svatova pucao u jabuku tokom dolaska po mladu i slučajno je opalio dok je menjao patrone. Upucani muškarac je zadobio prostrelne rane u obe butine i zbrinut je na ortopedskom odeljenju opšte bolnice. Kako se navodi, on nije životno ugrožen. Pravo da vam kažem, bio sam na nekih metar i po, tako da sam mogao i ja da dobijem taj metak. Sreća moja što je puška otišla u drugom pravcu. Kad se momak ranio, narod je bio uplašen, izbezumljen. Jednostavno nije nam bilo baš lako. Krv, muzika je naglo stala. Znači, bukvalno sve se to odigravalo pred mojim očima. Transportovali smo dečka u Užičku bolnicu. Hitna pomoć je dolazila u susret, tako da je momak prošao super kako je moglo sve da se završi.